Deste ortaci, ali ovaj znak, ono, ne znam ni šta je. Šta ima jeste, dobro, da, nismo se dugo videli. Samo se javljam čisto da vas obavestim da je pesma koja je bila za Healey gotova, izašla je tamo na njihov kanal, možete da odete da poslušate, ja mislim da je bukvalno prebrutalna pesma, stigla mi poruka. Prebrutalna pesma, znači ko hoće malo pretrening da ga digne, da ga radi na grudi biceps, grudi triceps, da posluša jer će da mu se dopadne garant. Znači, pustio sam psu i postao je TikToker, tako da... Zezam se, poslušajte i pesma je urađena sa legendom repa, verovali ili ne, znači ja sam se štipao ono svako večer pred spavanje. I bukvalno kao mi je dokaz da možda ne živimo u stvarnom svetu, ovo je neka simulacija, jer kao ja da snimim sa legendom repa pesmu, bukvalno to je meni ono, ne znam, kao slušaš ga u osnovnoj, vrte se ono pesme, ti klinac i kao ovo je vrh i kao ono, nije ti ni u podsvesti, ni u svesti, ni u snu kao da će doći do toga, eto, tako da je to nerealno. I sad ja, tu smo snimili, čak je svratio moj brat Lazić, pomogao oko pesme, bio i u spotu, uspio nešto da snimim, i snimio 2 minuta, ono, fazon, i ja sam nešto malo, ali eto, pustit ću vam taj kao behind the scenes da vidite na što je to ličilo. Evo sad ćete pustim, more sekundica. Aj, sad ću odmah. Baš sam uživao u projektu i hvala svima koji su bili uopšte u projektu. Beskrajno hvala, stvarno profesionalci pravi, pokidali su ovaj spot, isto i ovi što snimali, ovi što su učestvovali. I ono, u suštini to je to, neću mnogo da vas davim, eto, poslušajte pesmicu, ja mislim da pršti, sad ću, ako bude išta dobro, da vam pustim isečke, što sam nešto malo snimao iz Ezose. I da, hvala Niksi što je banuo isto, bratina. Ljudi, ako treba nešto, tu sam, cimajte, pa se čujemo. Ljubi brat. Evo ga, Nikica i ja. Šta ima? Niki. Niki, a? Sad Niki ćemo da Zizu. vidimo. Idemo sad po džusa i idemo da snimimo spot. Ljudi, mislim, op, pa da ga ne Ne. začvrljiš, a? Nećeš ti, a? Ja sam stručni vozio samo u vreme. Kamionče u Dubaju, to sam se bavio time u stvari. Da. Znaš, ja ne trejdam, ja vozim kamionče. Ne trejda, brat, nego fizikalija, A znaš. kako? I onda Što su stanad... opasno, što je opasno tamo, brate, oni Pakistanci što žive, ono, oni rade tamo, znaš, oni ljudi misle u Dubaju svi rade, oni Pakistanci tamo, oni rade za 200 evra, ja mislim. Grade onu zgradu, ceo dan ljudi. I živi u toj zgradi u kojoj gradi, ono. Po 40 stepeni. 40 stepeni on čovjek izašao napolje i pravi ono kao. Tako da ako mislite da je sve ekstra u Dubaju, ekstra je, ali ako imate pare. Da. Ako nemate, onda ste najgori. Razumeš, Sofi? Meni je Znači, sve tako to. jasno, brate. Meni je sve jasno, zato sam ovde, zato snimam spot za Ahilejčinu. Da. Kako ti sviđa pesma, iskreno? Ekstra, ekstra. Dobro, moram da kažem Juicy bolji, ali to je normalno. Da, Znači, Juicy dobro, je ne mogu tata da mata. kažeš, znači, Juicy najbolji Juicy je ovde, tata bolji mata. od gruva i od svih ostalih što su bili. Ali ti si ga razbio. Hvala, brate moj. Znači mi to. Kad od Znači, Nikija dođe, to jer je... ja sam ipak reper stari. YouTube specijalac, brate. Da, ipak je to lep pesma. Je, s nama je i devojka iz spota, jel tako? To je koja Tako će da je. bude u spotu. A kad vi gledate, možda će i da izađe. Kako se zoveš? Anđela. Ja sam Anđela i Anakonda? vidjet ćete me Kaži nam znači. koji ti je omiljeni film. Omiljeni film? Da. Pa nemam omiljeni film. Kako nemaš Pa omiljeni? nemam omiljeni film. To je čudno. Imaš li ti omiljeni film? Kako ne? Koji ti je omiljeni film? Godfather na mom. Godfather. Dobro, da. Ali nemam ni ja omiljeni film. Kako nemaš, brate? Zato Pa što... kako možeš jedan da Da, izdvojiš? ne mogu, Pa brate. zato što ti je taj koji je najviše ostavio utisak na tebe ili nešto, znaš. Da. Evo su i ortačići, brate. Ide sad tužbica za snimanje maloletne dece. Ne. Ortači, nisu ni svesni da su ovde dva najjača youtubera nekad. Nekada što. Nekada. Posle. To ćemo posle, mislim da smo spremni za banger, ne? Ti to prosvetlo, brate. Da, kao s obrijanim jajima, spremni smo za banger. Gang banger. Pa da. Idemo sad, zaputili smo se da snimimo Za spotić. Putina. Da. Za Putina smo se zaputili, da. Za Putina, Anđelija Arbutina, brate. Zapiši. Za Healey 3, za treću novu. Te bre, šta smo imali malo pre, ribe,
traci. Ribe na benču, ortaci na traci. Zapamtite, jer ide sledeći. Ovo nije banger, treća će da bude banger, jel može? Ne znam, brate, pošto Simetrija nam uplaćuje Vrnjačku banju ovaj put, sledeći put ako bude Soko banja, na primjer, ili ono Kladovo, Negotin, možemo da radimo treći deo. Lakiša, brat. Stresno, braćo, u fazi smo snimanja. Brate, ne znam da si profi odradio. Ha? Brate, profi si odradio. Brate, dobro ti stoji, iskreno. Što? Dobro ti stoji, Maja, komplet. Ja treniram od sutra, razumeš, ovo samo zbog saveta, brate. Mog brata, inače... Ogromna ekipa je ovde, sve legende. Prva legenda, kako se zoveš? Ja? Da. Brate, zaboravio sam. Idemo sad, ovde se priprema ceo set. Posebno nijemo i nijemo. Znači ovde svetli pršti. Ovo će da lomi bukvalno. Puni smo, ko je ovo? Menadžerko? Završimo sve ljude koji su kao svoje. A ko nam je ovo? Pozdrav, javi se, kameru. Te brat, čao! Sve okej, brate. Sama, jel ođe da se snimeš ovde? Da se javiš u ovom vlogu. Ćao, ćao. Kako ti se sviđa pesma? Odlično. Odlično. Nije ničeo. Hit u najavi. Ajde, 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 Dobro, samo što gaće, nema što je pravo. Samo što se nabavi. Tankice, Akilo i Sum. Prvo što kako svi stoje, kapiraš dok ti ne pojdeš. Svi stoje ovako, kao teo krug, brate. Neće se rade vezbu, samo da stoje. Oni rade vezbu sote. Znači kad Bojković, bam ide res tu. Onda mi sklanjamo cijel set, vezbu tu set, dalimo svetla, onda oni rade vezbu. Dobro, uglavnom da ću ja rekao da oni stoje. Tako, svi treba stoje. Ajde, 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 ovako, onda, svi će da ga čuva. Škarci. Daj, puštaj, ko će puštaj, brak, puštaj pesmu. Daj mi fon. Može ovaj dječko da pušta. Ajde. Možemo ovamo, izlazim na vrata, skočionica, otvora vrata, ja ovo. Može, može. Ja sam ko sutra, još ja ću sutra, a Kile je svuda. Oni imate kontra šatra, što ti živu kad podrži na njemu? Tako je, bravo, bravo, bravo. Treba si koji mesecima već, a dižem 20 lagano iz ben, uzimam bučice i buđim ručice, juče mi neko digo patike s klupice. Mačkice, ko Ahile i sam lep. Ajmo još jedan, put iz početka pesma. Uška mesecima već, a ti žim 120 lagama iz prič. Uzimam pučice i buđim ručice, juče mi neko tigo patike sklopice. Instagram ručice, zavaju, lukim se, člana nije unapred, nek mi se upiše. Mandarine, jabuke i banane, tebra može se pomerit ću španu sa strane. Gledalo laže, dok ti žim ti laže, kilo, velo, mesa, smaže. I rovno do vena, puzam do leta, a može srdja i...
putri, hilti čupri, svaka cupi, big booty. Mačkice. Ajde, može. Oberam ruke sa šampionom u varanju ruku. Pa da, ovo stoji, ja... On samo drži, a ti... Ja, ajde, sad, ajde, razmišljam da li mu oborim ovako ili ovako. Šta ti kažeš? Da, da, ovo stoji. Pa, brate, neko, baci neki freestyle. Ovako ili ovako? Freestyle. Zglobić, na zglobić ga baci malo. Da, da, njemu stoji. Ajde, smo zglobić. Pustio sam da mi ne polomi... Ma da, klasika, brate. Niksa, lom ruke. Još zglobić, brate, u jakinu. Da, da, ono, usputno, čekaj, baki, da ti polomim ruku. Od grafike. Ahile, Ahile. Možeš da guraš šta hoćeš, samo ne smiješ laka da podigneš. Samo ne smiješ ga napadaš u glavu. Ajmo. 3, 4, 7. O, brati, ti kažem ja da je bolje da imaš veće ruke. Da, osjećam ga. Da, da. Lomiš ruke. O, pa kažem. Aj, ti sad, brati. Ali on jače na benču. On jače na benču. Finale, brati. E, finale, da. Aj, levo, jače mi malo. Evo ga, finale u domaju, imamo Nikolu... Desno sam već povredio. Imamo Nikolu Jovanovića i Stepana Lazića. 3, Šaćiri, sad! Ne, odmah, čim je slovo, iskrivi gore. Ne, ajde. Brat daje savete i razvaljuje ga. Ne. Da uzme pakić, brate, znaš koliko rukuje. A brate, ali ja mislim da ti imaš prirodan talenat kao barač ruke. Ja mislim da, iskreno. Imaš taj dodir, brate. Dodir... Mudrosti. Dodir neba. Dodir neba. Ne tako. Spot je završen. Spotify je završen, znači na Spotify-u će biti Ahile i Sofi. Nidžo, koji si ti šmeker, brate? Znači, dečko je došao po mene, išli smo po džusaru brata i lik je ostao dok nismo završili spot. Ja mu kažem, brate, idi, nemoj da... Ne, brate, pa mora da se ispoštuje, brate. Kaka majstor, brate. U starom srpskom običaju. Kaka majstor, eto, ja ga pozvao čisto, znači, da bane, da se vidimo, da vidi i ostale. I lik je ostao, brate, do kraja i... Dobro, ali meni je to zanimljivo, ja uveče samo radim u danju, toliko i ne radim, tako da, što da ne. Brat ima firmu, roka jako, a? Vidiš ovako kad uradiš. To je dobro. To je dobro, a? Brat, idemo na ovu pumpu ovdje, a? Možda tu pumpu imaš i pravu pumpu, idemo da brat... Imamo još 38 km goriva, znači ako stanemo, šta se radi? Ništa. Morate da dođete da nas pogurate malo. Prekrsti se i pomoli se, brate. Laku noć, idemo se naspavamo, da se odmorimo. Ne znam šta bi vam rekao, očekujte pesmu uskoro. Očekujte neočekivano bi vam rekao, ali... Eto, rekao momak sve. Da. Pesma će uskoro, obaveštavamo vas i volimo vas i laku noć. I uol Gagari, brate.